Đaci ove školske godine nisu išli u školu ni dva meseca, a već dočekuju štrajk. U sredu 28. oktobra neće imati prvi čas, jer prosvetni radnici štrajkuju da bi, kako kažu, podsjetili da dogovori sa ministarstvom, koji su napravljeni posle najdužeg štrajka u istoriji srpske prosvete, nisu postignuti. Gošća emisije 15 minuta je Mirjana Živić-Todorović, predsjednica Sindikata prosvetnih radnika Niša. Dobrodošli, Mirjana. Hvala. Na ovu vest većina reaguje, javnost reaguje rečima prosvetari se opet bune. Kako im odgovarate na to? Pa odgovaramo im da su naši zahtevi koje je ministar u protokolu potpisao ispunjeni, mi ne bismo ponovo štrajkovali i ponovo se bunili. U prevodu da smo se držali dogovora, sada ne bismo bili u jednočasovnom protestu. Ti dogovori se odnose na uvođenje platnih razreda i isplatu jednokratne pomoći. Nijedna od te dve stvari se nije dogodila. U protokolu je bilo izbrinjavanje tehnoloških viškova i uključivanje reprezentativnih sindikata u strategiji, odnosno u planiranju strategije obrazovanja do 2020. godine. Mi smo hteli da se uključimo i da sistem poboljšamo. I šta se dogodilo? Dogodilo se da sem zbrinjavanja tehnoloških viškova, ukrupnjavanja norme procentašima, od ostalih tačaka iz protokola ništa nije realizovano. Ali postoji rok do kraja školske godine, do kraja kalendarske godine. Da li je moguće da do tada nešto bude urađeno? Kako mi to možemo da znamo ako o tome nismo do sada pregovarali? Kada radite na poštovanju nekog dogovora, onda se obe strane sastanu, odnosno i sindikati i predstavnici vlade, i dogovore i ispreciziraju ono o čemu su, odnosno šta su potpisali. Do ovog trenutka mi ne znamo kolika će biti jednokratna pomoć, koju moram da naglasim samo jednom, i nismo pregovarali ni o tome kako će izgledati isplaćivanje te jednokratne pomoći. Hoće li biti odjednom, hoće li, pošto je u visini plate, biti isplaćena i u dve rate, kako to mi kažemo, ili takođe ne znamo, pošto je do visine plate, to može biti i 400 i 500 dinara, i to je do visine plate, koliki će biti iznos. Dakle, dogovori su postignuti i ništa nije precizirano. Kao što sam rekla u najavi, prošle godine se štrajkovalo punih 5 meseci. Da li je taj štrajk bio uzaludan? Pa ne bih rekla da je bio uzaludan. Nakon tog štrajka, eto vidite, mnogi prosvetni radnici nisu ostali bez posla, jer smo, zahvaljujući dobrom kolektivnom ugovoru koji smo potpisali nakon tog štrajka, dobili tu petu tačku posebnog kolektivnog ugovora, na osnovu koje možemo da zbrinemo ljude koji bi eventualno ostali bez posla. Na koji način su... je moguće njih zbrinuti? Zbrinjavani su tako što su neki ljudi odlazili u penziju, znači prirodnim odlaskom zaposlenih u prosveti, odlazili u penziju. Na njihovo mesto su dolazili ljudi koji su ostajali bez dela norme ili bez cele norme. Iz prostog razloga jer su mnoge škole upisale manje odeljenja ili se smanjio broj dece u tim školama zbog pada nataliteta, pa su ljudi ostajali bez posla. Da nismo potpisali taj kolektivni ugovor i tu petu tačku, ljudi bi jednostavno ostajali bez posla. A šta je sa platnim razredima? E, to je, kako bih ja za sada rekla, mrtvo slovo na papiru. Mi jesmo potpisali platne razrede, znači tim protokolom vlada se obavezala da do 1. januara 2016. godine platni razredi zažive u javnom sektoru. Za sada niko od reprezentativnih sindikata nije video nacrt platnih razreda. U medijima smo čuli da se na njima radi, da će oni stupiti na snagu negde od početka januara, ali kažem, niko od nas ih nije video, kako oni izgledaju, šta oni predviđaju, pa mi imamo puno pravo da budemo i time nezadovoljni, jer nismo aktivno učestvovali kao sindikati u izradi platnih razreda, a nas se direktno tiču. Oko protesta koji će biti u sredu, saglasila su se sva 4 reprezentativna sindikata koje ste malo čas spomenuli. Da li to znači da ste ponovo jedinstveni s obzirom na to da se u petomesečnom štrajku pokazalo drugačije? Znate kako, svaki od sindikata
pronalazi različite puteve kako će naći, kako će doći do cilja. Ovo ujedinjenje je upravo iz razloga jer smo negde shvatili da smo ujedinjeni jači, a svi sindikati su na istoj liniji, imaju isti cilj da se poboljša situacija u prosveti, to nam je negde i zadatak. Zašto smo svi zajedno u ovom protestu? Pa zato što svi imamo isti problem i delimo iste muke. A ujedinjeni smo naravno jači i lakše ćemo doći do cilja. A zašto onda dolazi do tog razjedinjavanja i to usred štrajka? Usred štrajka dolazi do razjedinjavanja jer moram tako da kažem... Da li politika utiče na to? Ne, naravno, ali različiti sindikati imaju različitu viziju toga kako mogu da dođu do rešenja. Evo sada se pokazalo da je Unija opravdano sumnjala da se potpisani protokol neće ispoštovati i to je bio jedini razlog zašto mi nismo dugo potpisali protokol. Iz prostog razloga jer su ostali sindikati potpisali protokol u kome ništa nije precizirano. Niste imali datum kada ćete dobiti jednokratnu pomoć, niste imali datum kako će izgledati i kada će doći platni razredi, niste imali obećanje da ćete učestvovati u rešavanju, odnosno izradi platnih razreda, niste imali reč da ćete učestvovati u pravljenju strategije obrazovanja, tako da mi jednostavno, ponovit ću, nismo hteli da potpišemo mrtvo slovo na papiru. Potpisali smo protokol jer smo ostali usamljeni, oslabljeni, negde smo i diskriminisani bili u tom trenutku. Znate da su ljudima koji su bili u protestu, odnosno u štrajku, umanjene zarade. Zbog toga su bile najavljivane krivične prijeve protiv ministra. Dok se stiglo sa tim, da li se to i dogodilo? Ja nisam u toku, verovatno predsjedništvo razmišlja o tome, ali mislim da usled ovih velikih poslova tokom leta bavili smo se sobom, nismo se bavili ministrom, ali svakako se osjećamo diskriminisano u samim tim činom ministra prosvete. Kada sindikati dogovaraju štrajkove, hoće li ih biti ili ne, koliko se misli na đake i kada se postavljaju uslovi, odnosno zahtevi ministarstvu, koliko se tu misli na učenike? Ovde se upravo misli na učenike, jer ako nemate dobar platni razred, onda je motiv nastavnika drugačiji. Hoću da kažem, u okviru platnih razreda vi možete da napredujete. Ambiciozni nastavnik, on će raditi više, vodit će decu na takmičenje, spremaće ih više, posvećivaće se učeniku više. Ovako, svi mi primimo istu zaradu na kraju meseca. I nastavnici koji se više angažuju i nastavnici koji se manje angažuju. Platnim razredom je negde predviđeno da nastavnici koji više rade i više se bave decom mogu više da napreduju u okviru tih platnih razreda. Samim tim i njihova motivisanost biće veća. I sve ovo ostalo, naša želja da poboljšamo sistem obrazovanja, naravno da se tu misli na učenike koji su u centru obrazovanja. Znači, kada se govori o sistemu obrazovanja, na prvom mestu je učenik, dobar sistem obrazovanja, pa tek onda predavač kao neposredni izvođač delatnosti. A kakav je kod nas trenutno sistem obrazovanja? Kako biste ga opisali? Pa, opisala bih ga kao haotičan sistem. I mi stalno govorimo da taj sistem treba promeniti od početka. Kada kažem od početka, tu mislim i na one predškolske grupe, pa onda osnovnu školu, pa naravno treba dobro uraditi reformu srednjih stručnih škola i gimnazija, a naravno ne bih zapostavila ni obrazovanje dece koje su na fakultetima. A šta su najveći nedostaci? Pa manjkavost sistema je prvo haotičnost, loši planovi i programi koji su često preobimni i zastareli. Imali smo situaciju da učenici iz časova informatike rade lekciju koja je davno prevaziđena, zastarala je, a nalazi se u najnovijem udžbeniku iz informatike. Kako se konektovati na... Dial-up vezom. Dial-up vezom, da, upravo. Pa koliko mogu nastavnici sami da odstupaju od tog programa i da uvode, da sa đacima rade stvari koje nisu zastarale, koje su savremene? Koliko je to moguće? To je sreća, da i pored svih ovih...
okolnosti u kojima nastavnici rade, oni su zaista jako odgovorni i veliki su entuzijasti. Oni vole svoj posao i maksimalno su posvećeni. Stalno se edukuju, stručno usavršavaju, permanentno se obrazuju i samim tim prate inovacije u nastavi i to uvode na svojim časovima, sve te inovacije primenjuju. Međutim, uz pomoć štapa i kanapa teško je raditi u razredu. Nama je potreban kvalitetan udžbenik. A kada smo već kod toga, vi ste sada svedoci da na našem tržištu ima mnogo izdavača, mnogo udžbenika. Deluje kao da je sada moguće odabrati bolji, da li tako je u praksi, ne? A upravo i to mnoštvo udžbenika je izazvalo haos u obrazovanju. Pa se često roditelji žale, opravdano se žale, da jedno dete ne može da nasledi udžbenike starijeg brata ili sestre. Jer kolika je verovatnoća da će dete biti baš kod istog nastavnika... Zato što nastavnici sami biraju udžbenike. Tako je. Koji će odabrati baš udžbenike koje je njihov stariji brat ili sestra koristio. I međunarodna testiranja, istraživanja također pokazuju obrazovanja u Srbiji, pokazuju neke loše rezultate. Uglavnom, se dolazi do nekih zaključaka da naša deca ne uče u školi da razmišljaju kritički i da logički zaključuju, već da se vrednuje samo učenje na pamet. Da li je to moguće izmeniti i koliko je odgovornost nastavnika što je to tako? To je svakako tačno. PISA testovi pokazuju slabe rezultate naših učenika, ali ako vidite sa druge strane da imamo učenike koji su najbolji matematičari u svetu ili u Engleskoj na takmičenju iz engleskog jezika da su opet deca iz Srbije najkvalitetnije. Pojedinci koji se izvoje kod nas zaista jesu najbolji, ali prosečno gledano... Prosečno gledano, sistem je takav da upravo ne motiviše decu da uče više, već ih uprosečuje. To je posledica, kažem, opet lošeg sistema obrazovanja. Jer ne postoji mogućnost da deca razmišljaju kritički i logički, pogotovo, hajde reći ću, uzet ću primjer srednjih stručnih škola, gde se dete školuje, hajde uzet ću opet za automehaničara, i gde ona može da primeni stečeno znanje? Znači mora direktno da ode u neku fabriku automobila, da ima praksu ili kako god već, što je ranije bilo. Sećate se kada smo mi bili učenici, mi smo imali prakse u velikim fabrikama ili u, ja sam išla u školama, ali deca koje su išle srednje stručne škole su išle elektronsku, mašinsku, duvansku industriju. Sada prosto ne postoji mogućnost za takvim praksama i ide se samo na puko bubanje. A da li sindikati mogu da se konkretno zalažu za poboljšanje nastavnog programa, njegovu izmenu? Upravo je to bila i jedna od tački, odnosno od zahteva koje smo mi poslali ministru prosvete. Zašto, odnosno kritika, pre bih rekla, mi smo tražili da u skladu sa strategijom obrazovanja vlada počinje da izdvaja više sredstava za obrazovanje. Tako smo isto tražili da budemo uključeni o pregovorima, o zakonu u javnim ustanovama koje bi takođe uzeli u obzir kvalitet obrazovanja, snabdevanje škola nastavnim sredstvima, kvalitetom učbenika. Da, mi koristimo kredu, sunđer, tablu, dok u Švedskoj svi rade na tabletima. Mi se često pozivamo na taj norveški i švedski sistem obrazovanja, ali zanemarujemo podatak da su oni materijalno u boljem položaju od nas kao društvo, tako da mi malo para izdvajamo za škole. Pogotovo su niške škole u lošoj materijalnoj poziciji. Često imaju probleme sa finansijama, računi su im često u blokadi, zbog toga imaju problemi da nabave neke osnovne stvari kao što je, na primjer, grejanje. Tokom zime postaju deca u jaknama za vreme nastave ili ne idu u školu par dana dok se to ne reši. Koliko vi možete da utičete na to, da se to poboljša? Na to, nažalost, ne možemo da utičemo, jer to nije u našoj ingerenciji. Možemo da ukazujemo na taj problem ispred sindikata, ali to rešava lokalna samouprava koja... A kakav je odnos lokalne samouprave i prosvetnih radnika ovde kod nas? Pa, saradnja. Recimo da sada imamo proteklih, ajde reći ću par meseci, neću reći par godina, da se ta saradnja poboljšava.
da smo u tom smislu sagledaniji i bolje. Ali ako vidite da lokalna samouprava dozvoli da škola ostane bez interneta, onda vam je jasno koliko smo mi zanemareni u toj priči. Hvala vam na gostovanju, Mirjana. Moje ime je Sanja Načković, gledali ste emisiju 15 minuta.